Ovde ljudi vole da žive. Ovde ljudi vole da žive. Sad, nažalost, ja kažem nekad, ja bar hvala Bogu da sam to doživeo, Beograd je nekad živeo 24/7. Znači, sećam se dok sam išao kao klinac busom na Trgu Republike, uvijek mi je bilo fascinantno koliko ljudi imaš u 2 ujutru koji čekaju bus i sede tu, ono, idu sa Akademije, Zvezde, ovo, ono, i svi se tu nalazi, svi pričaju i zeziju se i ceo grad ko da vri. Inkognito ulazi u istoriju kao klub gde se održavale žurke tokom bombardovanja, što je toliko beogradski. To je toliko u duhu jednog naroda koji ima grafit bombardujte ili da krećemo da preko dana partija i da uveče ide u sklonište ili ne ide u sklonište i da dolaze novinari BBC-a i da njim nije jasno šta se dešava svojim ljudima. To je taj bunt ljudima, ovaj, koji je Beograd opet na najbolji način nekako prikazao tada iz očaja, iskreno. Jer ono, kao, zabranili smo uveče da radimo, počelo je ono, kao, nije policijski čas, ali nije smelo da se izlazi, nije smelo da se pali svetlo. Vazdušna opasnost. Tako, tako je. I, i onda, ono, bilo nam je dosadno i kao, daj se skupimo preko dana, ako ne možemo uveče, kao, aj, bar puštamo muziku, može će neko da se pojavi. Na Lezi Vraže pojavilo se ono 200 ljudi i oni nesrećni i ovaj novinar iz BBC-a, tako da ovaj, sve ostalo je istorija. Mi smo ušli sad u mašinu koja melje, banke poseduju pola stanovništva jer su uzeli kredite, oni se brinu, onda rade, vredni su, onda ne mogu više toliko da izlaze i sve to sad ulazimo u ono da živimo u stvari kao sav normalan svet. A u stvari ta neka nenormalnost u Beogradu u 80-ih i 90-ih je meni bilo to što smo mi, što je autentično bilo beogradski. Dobar dan, dragi ljudi, vi gledate podcast Snaga Uma, ja sam Miljana. Ovde se radujem što imam priliku da razgovaram sa mojim uvaženim gostima i da tako vrlo često pronalazimo neke uzročno-posledične veze našeg ličnog ponašanja u našem društvu. U proteklih nekoliko epizoda smo načeli tu temu značaja zabave, ali i temu značaja paralela i sagledavanja toga kako se ponašamo, šta se menja, šta se ne menja kroz neki duži vremenski period, tako da se ja jako radujem što ću danas ugostiti jednu beogradsku legendu, to sigurno mogu da kažem, legendu beogradskog klabinga, DJ Pepea, sa kojim ću moći da razgovaram o tome na koji način se provodimo i na koji način smo se provodili u poslednjih 10, 20, 30 plus godina, kako se Beograd menjao, a šta se nije menjalo. Pepe, dobro mi došao. Bolje te našao. Kako si? Super, super. Ti si uvek super, čovjek tebe pa, kad god vidi, deluješ uvek ono... super, kako da ne budeš. Izbor. kako ti je ovo tema? Tebe često, da kažem, već ljudi, to što je rekla Rada u svojoj emisiji, da si i pionir i veteran, to je možda najbolje objašnjenje. Pa da, mislim sad već definitivno ono, težak veteran. 30 godina na sceni nije malo. Lepo si rekla, doživeo sam bukvalno i ono najbolje od 90-ih i ono sjajno tu 2000-tu koja je bila kao neka puna optimizma i tako dalje i onda sad već i ono gazim u drugu deceniju 2000-tih, tako da... Ali kod tebe, pre nego što krenemo na taj put kroz vreme, kod tebe mi je fascinantno to trajanje, naravno, koje je uvek najfascinantnije kada govorimo o uspehu, naročito u jednom takvom poslu koji dosta uzima od ljudi. Dakle, to su noćni klubovi, to su žurke, to je prostor koji ljude troši čak i kada im to nije posao. A kod tebe mi se čini kao da postoji taj neki balans između toga kakva si ličnost i tog klabinga, da te to nije pojelo, da te naprotiv hrani na neki način, ali si uvek si u miru i ti kad si u klubu i kada su svi u ekstazi, ti si u nekom miru, jel to odgovor? Drago mi je da to tako ljudi doživljavaju sa strane. Definitivno ovaj moj posao je jako lep jer je interakcija sa ljudima i to je u stvari to što nas puni.
što nam daje energiju. Međutim, sa druge strane, naravno, ako svaki posao koji zahteva rad sa ljudima crpi ogromnu energiju i tu je samo pitanje kako napraviti taj balans. Kad sam bio ranije, mnogo mi je bilo, mlađi, mnogo mi je lakše padalo sve to. Sad kako sam stariji, shvatio sam da recimo pre nego što odem u klub, ja bukvalno dva sata moram da imam diskonep. Da, moram diskonep ili da čitam nešto ili samo da se odmorim. I to je u stvari tajna. Ako radiš te neke stvari kao što su muzika, nastup i to, definitivno čovjek mora non stop nekako da svoju psihu ponovo dovede u ekvilibrium, jer tokom noći to adrenalin te drmne i meni se često desi da dođem kući u 3-4 ujutru, ne mogu da se spustim. Jasno. I onda mi treba opet da pogledam neki film pre spavanja, koliko god sam umoran. Tako da, to si nama dešava posle tvoje žurke. Da se ono motor ohladi. I hvala ti na tome. To jeste velika stvar, ali i sama svest o tome da to mora da se radi, da te to ne pojede, da ne postane ceo život u tom smislu, prosto taj način života, da ti i kada nastupaš i kada dovedeš ogromnu količinu ljudi u potpunu ekstazu, jednu muzičku i kada radiš to što voliš, da opet imaš taj neki balans, jer ti jesi taj čovek kada te neko sretne, ne znam, u tvom restoranu ili tako dalje, ti si u miru preko dana. Prosto čini se da je to neka dobra kombinacija. Jeste. Ja se trudim koliko god to da budem u ravnoteži. I jer jednostavno kažem, ta energija koju ja popijem od ljudi, kad bi se ja totalno predao tome, ona bi me vrlo brzo iscrpela skroz. Jer imam sad već godine, a drugo, baš mnogo ljudi srećem tokom dana i sa mnogo ljudi imam interakciju i onda još na kraju kad uveče dođem još da nastupam, pa tu imam baš veliku interakciju. Mislim da to neko ko nije toliko istreniran kao ja, da bi vrlo brzo se umorio od svega toga. Sigurno. Međutim, hvala Bogu, godine treninga i prakse dovode do toga da uspevam nekako da i dalje budem okej, da ja jako volim to što radim. Tako da to je u stvari jedna od prvih tajni, moraš da voliš to što radiš da bi bio uspešan i da bi mogao onda posle to da radiš kvalitet. A zavolao si muziku 80-ih, u stvari kao klinac je zavolao muziku. Ja sam zavolao muziku 70-ih. Da, kao klinac. Kao klinac. Onda sam uspeo to nekako 80-ih da pretvorim u neki hobi. Sa tom piratskom radiostanicom koju smo držali moj rođak i ja, i sa tim žurkama u osnovnoj školi, u srednjoj školi, po rođendanima i po nekim proslavama i tako dalje, da bi se onda 90-ih početkom pretvorilo to u profesionalno bavljenje muzikom, radio, žurke, prvi klub. Tako da 90... Kakav ti je tada bio puls Beograda, kada kažeš kraj 80-ih, početak 90-ih, taj noćni život Beograda, kako je? Bio je iskren, znači nije još postao biznis toliko, iako je naravno to tad bio verovatno jako dobar biznis, ali se osetilo da to ljudi rade zato što vole to, što su ušli iz neke ljubavi, što su hteli da budu deo tog nastajućeg organizma 80-ih. Tako da, ja se sećam, mi smo izlazili isključivo da bi se zezali. Nama je to tad bilo, to je bio prvi razlog, zezanje, muzika, zezanje, druženje, pa onda sve ostalo što ono ide u noćnom životu. I isto tako imam utisak da i ti ljudi koji su držali tada klubove, da su isto to tako nekako, mi smo naravno svi znali ko su ti ljudi, znali smo tada i DJ-ke, i to su bili ljudi koji su, to je pionirski poduhvat. Tu se videlo da je to iskreno i da oni pokušavaju da imitiraju nešto što su negde videli u nekom filmu. Nije postao internet, nije moglo lako da se proveri informacija kako nešto izgleda, koji je sound sistem, koje je svetlo, ko nastupa, koja vrsta muzike, nego to je bilo onako dosta kreativno.
A koliko ste se ugledali na te neke velike klubove koji su tada postojali u svetu, ne znam, New York, London, Berlin? Pa nešto, kod nas su stizale te informacije preko tada časopisa, nekih ono, putopisa, ili ljudi koji su pričali, koji su bili pa su to doživjeli, pa su onda prenosili informacije. Ali to sve onako bilo mali neki veo tajne i ne možeš kompletnu informaciju da dobiješ. Tako da onda sve to što se ipak desilo tada u Beogradu je imalo neko kao svoj autorski pečat. Nije baš bila totalna kopija, jer nisi znao kako izgleda totalna kopija. Nisi znao kako izgleda Studio 54. Ti si čuo za taj Studio 54, ali nisi imao baš mnogo pojma šta se tačno tu dešava. Tako da to je dobro vreme, jer je dosta radila mašta. I dobro vreme i za DJ-ke, pošto DJ-ke nisu mogli lako da dođu do informacije. Sad jednostavno ono, okreneš YouTube, okreneš Spotify, okreneš ono, Instagram i ti vidiš DJ-a tačno i šta pušta, i gde je, i kako izgleda. To tad onako, DJ je bio neka polu fiktivna ličnost koju ti zamišljaš. Mistična. I onda, da, mistična, i onda neko snimi deo njegovog seta, pa se pojavi na nekom piratskom sajtu, pa ti pokušaš to da skineš. Ili ono, neka diskografska kuća objavi miks nekog, pa to dok nabaviš, pa se lomiš da ti neko donese iz inostranstva, pa čekaš, pa to, ta nedostupnost informacije u tom trenutku nije bila loša, jer je onda morala mašta da nadoknađuje te nedostatke, taj puzzle koji nedostaje da složiš celu sliku. I onda si u stvari samim tim stvarao svoj neki autentični stil. A kako je tada, u to srećno vreme, pre nego što su došle 90. koje su donele svašta, kako je tada izgledala ta razlika između žurke koja je raj i žurka koja se pretvori u pakao? U tom trenutku tek nekako počinju da dolaze droge u Srbiju, tako se čini, i još se i nije ni znalo, ljudi su uzimali heroin bez baš svesti o tome dokle on može da te dovede, mnogi. Kako je taj deo izgledalo i kako se tu snalazio čovek? Pa, to ono, pred kraj 80-ih, sredine i kraj 80-ih, heroin se već uveliko pojavio u Beogradu, ali je to bilo na margini. To su uglavnom, više to radili ljudi po nekim privatnim žurkama, tad se naravno vezivalo to dedinje za to, jer su tamo bili mamini i tatini sinovi od ovih vođa koje su tad, eto, imali dosta para. I taj misticizam oko tih nekih kućnih šurki je postojao. Što se tiče ovako nekog klabinga koji sam ja proživeo, iskreno, mi nismo imali mnogo dodira u to vreme sa drogom. Imali smo jako malo drugara koji su poklekli i koji su, ono da kažem, bili rane žrtve droge u tom periodu. Tako da smo imali onako relativno sreću da smo to nekako zaobišli, ali se naravno posle 90-ima sustiglo ono, sa osvetom. Tako da, kako je izgledao taj proces menjanja? U tom trenutku se menja i kompletna, znači ne samo politička i društvena mapa, nego i kulturna i medijska, pa i muzička. Znači sve se desilo. To je taj prelaz iz ono nekog socijalizma u taj, da kažem, pokušaj prelaza u kapitalizam sa elementima starog tog sistema koji i dalje tu vladaju i senke. I u stvari kreće, mogu bi to i da nazovem kao neki period povratka na otimanje i neku divljinu koja je zavladala kako u klubskom prostoru, tako i u privrednom prostoru. Mnogi ljudi bi to sad nazvali prvobitna akumulacija kapitala, ali ipak je to na neki način bila i neka pljačka. Da. Tako da bili smo ono svedoci tog vremena. Promena je bila drastična u klubskom životu. Samim tim i muzika je postala agresivnija. Pojavljuju se prve
pojavili se dizelaši kod nas. Uh-huh. Sa dizelašima ide i taj muzički trend koji je tad to pratio, gde su ove bili Two Unlimited, Dr. Alban, znači iz nekog diska i nekih 80-ih i nekog punk roka. Ulazimo odjednom u neke agresivne ritmove. Pojavljuje se prvi house, pojavljuje se acid house, pojavljuje se prve velike žurke, enlightenment, pojavljuje se veliki rejvovi koji su, ajde kažem, polu-ilegalni, tako. Ali su sad danas već kultni ti rejvovi tako iz je, 90-ih. Tako je. Znači, s jedne strane imamo pojavu dizelaša, imamo pojavu, ajde kažem, grubo je to seljačke muzike, pošto danas kad neko pusti Dr. Albana, svi se sa setom sete toga i danas Dr. Alban zvuči kao Beethoven. Ali u tom trenutku Dr. Alban u odnosu na nekog James Browna ili na neki Cure, Carl Smith, šta god, je zvučao onako kao uznemirujuće. A sa druge strane opet je bio taj pokret da je krenuo da se razvija house, techno, trance, velika sloboda na tim žurkama. Jer to su 90-te koje su u muzičkoj i svetskoj industriji bile najplodnije. Pojavljuje se ekstazi, ljudi ono, kao mozak ima ono, puca na žurci, dešava im se sve i svašta. Ali tada i kokain ušao u klubove? Ili pa ja mislim da je to bilo onda još kasnije. Malo kasnije. Malo kasnije. A da li je, to sam primetila i sada se to nekako čini mi se ipak malo vraća, ali u jednom periodu kao da ljudi koji igraju u klubu su se od onih ljudi koji igraju sa osmehom na licu, dominantno, dakle sa tom nekom veselom energijom, da su ih zamenili ljudi koji se u klubovima mršte. Pa čak i dok džuskaju, to su, to je ceo jedan period, možda čak ono početak 2000-ih pre nego 90-te, ali mi delo je kao da je to nešto što je krenulo 90-ih, taj neki preteći moment, polupreteći stavovi i neverbalna komunikacija kod muškaraca i kod žena, to mrštanje. Kad je to krenulo? Da se sećaš toga? Ja se sećam mrštanja u 90-ima, ali isključivo na tim nekim žurkama gde sam bio, gde opet se vraćam na tog nesečnog. Dobro, to nije tvoja muzika, nije da. Moja muzika. Da, nema što možeš što s muzikom. Moje da. 90-te su bili Soul Food, Bitev, Buha, Akademija, Omen. To su bili ljudi koji su se smejali. Da. I naravno, tad nije postojao telefon, nije bilo distrakcije za vreme žurki. Ljudi su stvarno igrali, družili su se, ono, da kažem, čak i voleli su se tu na dance floru. Tako da, A jesu to bi ipak bila neka mala kao ostrva koja su ostala? Tako, pa, taj meni učitak da je bila klinka, ne znam. Nisam bila na tim žurkama. Mislim, to sad onako zvuči kao ostrvo. Je pregrub izraz, mi smo i dalje tada bili mainstream. Nije još zavladalo da smo se mi povukli, da smo ušli u ove povlačenje, a da su neki drugi preuzeli. To se već desilo krajem 90-ih i početak 2000-ih. A tada smo mi još uvijek bili mainstream. I ok, bilo je sad tu, pojavila se neka druga struja, pojavile se neke druge žurke. Da, neki drugi vlasnici klubova sa nekim drugim jako je. Skupim klubovima tako gde je totalno tako drugi, neki baldahini neke. Ali glavni klubovi u 90-ima su ipak, i dalje su, svi su hteli da uđu u Soul Food. Da. Svi su hteli da uđu u Bitev. Iako su postojali već Madonna, što je držao od Slobodan Milošića sin, ili nemam pojma koji su, bili su tu sad neki novi klubovi. Je li tu bila Naomi Campbell na otvaranju? Ja mislim da jeste. Ili je na restoranu nekom bio neki, slušaj, negde neko je dovili na otvaranje, znam da je ono i nama bio da, šok. Da, neko ludilo je bilo, da. Da se to decilo, ali i dalje su ti klubovi gde smo mi izlazili, tu su nekako, tu su bili opinion makeri i tu su svi hteli nekako. Čak i ovi drugi su tu na kraju hteli ipak da dođu tu. Tako da, a 2000-ih onda već počinje da se fino razvija klubska scena, otvara se underground, legendarni. Da si ti bio deo. Tako je, da. Otvara se basement. Naravno, industrija koja je dokačila isto i taj period.
Ali čekaj, samo hoću da se vratim još na 90. jer imaš tu još neke stvari koje hoću da te pitam. Izvoli. Taj trenutak, da li se sećaš tog trenutka kada je, ne znam, držanje kluba postalo rizična radnja? Kad si ipak ti morao da znaš kako da preživiš u toj situaciji. To je već 90-ih. To je, da, to su 93. uvoliko... Kako je to krenulo i kako se to razvijalo i kako si se ti tu izmigolio da ne budeš dao te priče? Taj period otimanja što smo rekli, tu su bile razne neke grupacije koje su ono, da li su to bile ljudi koji su pokušali da ti nametnu obezbeđenje ili ljudi koji su pokušali da ti ono, reket da ti udare ili da ti preuzmu klub. Apsolutno, to je u tom vremenu bilo tako, džungla ono. Ali, kad već mi ne držimo biblioteke, mi ipak držimo klubove, da. I onda samim tim, kad već držiš klubove, moraš da uđeš u razumevanje cele situacije i ako si pametan da predupretiš neke stvari. Je li to bio period, taj neki ti si tada još uvek mlad, dosta, ali u kom si shvatio, ok, ako ću da se stvarno bavim muzikom dugo, ja ne mogu da pijem svako večer ko što piju gosti, da se izrazim blago, znači ne mogu taj način života, koliko god da su svi u ekstazi tu zbog mene, ja ukoliko to radim večer za večer, to neće trajati. Tako. A iz druge strane, ja moram da pronađem neki balans kako da živim u ovom svetu u kom važe ova pravila, a da ne budem deo te ja priče. Ja sam imao sreće, ja sam 93. ušao kao DJ u Soul Food i poslao je ostale klubove, gde sam ja učio od tih starijih kolega. Mislim, starijih u smislu po hijerarhiji, možda godinama smo bili tu negde, ali recimo, evo, konkretno Đole Stajkić je bio menadžer u Soul Foodu, Moma je bio vlasnik. Ja sam u njih učio gledajući kako oni rade, šta se tu dešava, kako reaguju na opasnosti i na izazove i sve. Ja sam tako pio i onda od svakog kluba gde sam radio, ja sam nekako ono pokupio to iskustvo i onda 99. godine kad smo otvorili prvi klub, Inkognito, to jeste tada Geto, ja sam već imao dobru predstavu o tome šta sve čini jedan dobar klub i kako to treba otprilike da se postavi. I taj Inkognito ulazi u istoriju kao klub gde se održavale žurke tokom bombardovanja, što je toliko beogradski. To je toliko u duhu jednog naroda koji ima grafit bombardujte ili da krećemo, da preko dana partija i da uveče ide u sklonište ili ne ide u sklonište i da dolaze novinari BBC-a i da njim nije jasno šta se dešava s ovim ljudima i su ludi. To je taj bunt koji je Beograd opet na najbolji način nekako prikazao tada, jer definitivno sve što se nama desilo, okej. Okay, a čije je to ideja bila? Jesi ti bio u fazonu idemo pravimo žurku danas u pet popodne? Da. Pa ono, mislim, iz očaja iskreno. Jer ono, kao, zabranili smo uveče da radimo, počelo je ono kao nije policijski čas, ali nije smelo da se izlazi, nije smelo da se pali svetlo. Vazdušna opasnost. Da, tako je. I onda bilo nam je dosadno i kao daj se skupimo preko dana ako ne možemo uveče, kao aj bar puštamo muziku, možda će neko da se pojavi. Na lezi vraže, pojavilo se 200 ljudi i onaj nesrećni i ovaj novinar iz BBC-a, tako da sve ostale istorije. Ali jesu žurke, jeste provod neodvojiv deo Beograda. Mi smo, prosto, ovo je takav deo sveta. Ovde ljudi vole da žive. Ovde ljudi vole da žive. Sad, nažalost, ja kažem nekad, ja bar hvala Bogu da sam to doživeo, Beograd je nekad živeo 24/7. Znači, sećam se dok sam išao kao klinac busom na Trgu Republike, uvek mi je bilo fascinantno koliko ljudi imaš u 2 ujutru koji čekaju bus i sede tu, idu sa Akademije, Zvezde, i svi se tu nalazi, svi pričaju i zeziju se i ceo grad ko da vri u 2-3 ujutru. Yes. To sada više ne postoji. Zato što, krenuo je, mi smo ušli sad u mašinu koja melje, banke poseduju pola stanovništva jer su uzeli kredite, oni se brinu, onda rade, vredni su, onda ne mogu više toliko da izlaze i sve to sad ulazimo u ono da živimo u stvari kao sav normalan svet.
A u stvari ta neka nenormalnost u Beogradu u 80-ih i 90-ih je meni bila to što smo mi, što je autentično bilo beogradski. A i postoji taj jedan, to mi je stvarno jako žao. Bio je davno ovde Branko Rosić, pa smo baš pričali o tome kako, ok, kao sad normalan svet, ali ovde ljudi jako rano prestaju da izlaze. I to se čini da se sve više pomera ta granica na ranije. Da je maltene to ono što sam ti rekla, ja jedno kada sam povela mamu na tvoju žurku na Slobodu, kad si ti puštao hitove 70-ih i 80-ih, ona je bila atrakcija. Znači, meni su ljudi prilazili da me pitaju kako si ubedila mamu, znači to je bilo toliko, toliko fenomenalno, mi smo bile naravno tu u nekom većem društvu, ja sam bila sa drugaricama i još nekim, ali jeste to stvarno vrlo retko da ti uđeš u klub i da vidiš ljude svih godina, zato što apsolutno tebe ni u 50, ni u pa ni u 70 tebe ništa ne sprečava, možda ti ne možeš da skačeš u klubu ko što bi, ne znam, skakao sa 20, ali možeš super da se provedeš, mislim, ništa ti se ja sam neće to doživeo desiti, u Beču, ovaj, bio sam u nekom, zove se Rote Bar, to je u ovome, u operi, u Folks operi, ne Folks teatru, i ovaj, oni imaju žurku od 8 uveče do recimo 2 ujutru. I tu onda ove stare bečlije koje imaju 70, ono, kapiram, tu maltene i 80, bili su jako stari, sede, cirkaju vince, ovo ono, onda se menja atmosfera, pale se crvena svetla, kreće DJ da vrti neki ono, groove, oni dalje sede tu. To što ne bi sedeli? Ljudi kreće da džuskaju, tu, kreće žurka, oni su i dalje tu. I to je normalno sve. Naravno. Tako da, ovaj, mislim da ćemo mi biti, u stvari, moja generacija, da će biti ta. Ja što, evo, ja sad imam gomilu mojih prijatelja iz osnovne i srednje škole, koji su završili cikluse, ono, iznedrili su porodice, iškolovali decu, deca su krenula svojim putem. I oni se sad uveliko vraćaju u klubove i u restorane kod nas i oni su opet tu. I meni je to super, zato što vidim da ću u dubokoj starosti imati društvo s kim ću da blejim po klubovima, jer ovaj, sam se u jednom trenutku i zabrinuo bio, što ti kažeš, ovaj, na kraju sam maltene poznavao ono, 5 ljudi u klubu gde bi inače trebao da poznajem 75% kluba. A i razvio se taj neki vrlo, da kažem, pa mogu slobodno kažem i malo građanski osvrt na to da ti sada ideš u klub kad tražiš partnera ili partnerku. I ti sad dođeš u neke godine, venčaš se ili se skrasiš na neki način, imaš decu i šta sad ti više ima da ideš da tražiš. I sad ukoliko neko od 40, 50, 60, 70 godina ode u klub, reće šta ovaj sada traže. Pa ide da ne traži, nego ide da džuska, da sluša muziku, mislim, poenta kluba. Nije sada da se mi samo ono pa tražimo da se sparujemo. Zato sam rekao sparujemo. Na početku, moja generacija je izlazila u klub da bi se zezala. Da. I da bi slušala muziku i da bi se družila, pa tek onda sve ostalo. Sad, naravno, među vremenom malo se to promenilo. Ljudi percipiraju da će u klubu da nađu partnera, ne znam da će im se desiti. Pa dobro, može da se desi, ali nije to poenta, nije to jedini, da. Ali hoću da kažem, ne treba to primarno da bude razlog izlaska u klub. Partnera ćeš mnogo lakše naći ako odeš negde preko dana, da sediš negde, da možda čuješ nekog pa da pričaš, pa ono kao da ono, se ozbiljno upoznat. U klubu uglavnom ljudi treba da džuckaju i eto da se druže koliko mogu, eto koliko im dozvoli sve to, ali ta neka ovaj, neverbalna komunikacija koja se dešava, ona treba se opuste i da uživaju. Pa sad ako tu super, ako upoznaš nekog ko ljudska s tobom i sve ti odgovara, hvala Bogu, ali ovaj, nije to imperativ. Imperativ je da dođeš i da se opustiš i da se zezaš. Ovaj. I nekako čini mi se da na to maltene dosta utiču, možda da utiču i mediji, jer sve manje tog nekog kvalitetnog muzičkog programa na tim mainstream televizijama, na kanalima. Ok, mladi ljudi su se prebacili, ali ove neke dosta starije generacije, nekako ljudima muzika vrlo lako, ako nisu baš zaljubljenici u muziku, ako se time ne bave aktivno, ljudima muzika prestane da bude deo svakodnevnog života. Pa ti prođe jedan dan da nisi zapevao nijednom ili da nisi poslušao nijednu muziku ili nisi pođuskao i onda prođe 6 mjeseci, godina dana, prođe 5 godina, da ti nisi pustio Elvisa dok kuvaš, dok spremaš doručak, nebitno. Ali čini mi se da malo i mediji utiču na to, ranije je bilo mnogo više... To je više... vrlo zanimljiv stav. To je moj neki utisak. Ja možda nisam onda, što se kaže, prava osoba. Tebi je muzika u krvi, da. Zato što je meni muzika deo posla. I ja, ovo lepo što kažeš, ono, ja kad kuvam,
mora muzika nekad da bude koja je odgovarajuća. Ali to je poenta, mislim, kuvanje s muzikom i bez muzike, dva različita... Svako razdoblje, period dana, života ima neku svoju muziku koja je soundtrack toga. Ali možda si u pravu, naš, definitivno provalio sam da ima manje dobrih radiostanica, bar ove što mene interesuje, ima gomilu radiostanica, ali ovo što je meni izvor interesovanja, ne. Ja koristim samo dve radiostanice u Beogradu. Jedna je Studio B, a druga radiostanica je Super FM. I tu sam se pronašao muzički i na druge načine, daju mi neke informacije koje mi se sviđaju, tako da naravno, internet je doveo do toga da ti možeš sad da biraš, da hoće da slušaš francusku radiostanicu, američku radiostanicu, muziku ovako ili onako. Ali pitanje je opet sad da li ljudi to dovoljno koriste. Ja volim u kolima da slušam radio i ja koristim old school, ono analogni radio, i mislim da u stvari bi možda Beograd zaslužio da ima još par radiostanica koje su ono... Koji imaju dobre muzičke imaju urednike. Dobre muzičke urednike. Jer je to mnogo važno. Sad, u prošloj epizodi mi je bila Olivera Kovačević i ona je pričala o tom značaju zabavnog programa i koliko je oni skupi i težak i sve, koliko je malo tih kreativaca. S jedne strane, s druge strane o tom značaju uredničke crte te. Jer isto kao i kod informacija, apsolutno nije isto da ćeš ti sam da loviš informacije ili imaš jedan medij u čije uredništvo veruješ, pa ti onda on obradi te informacije, odvoji bitno od nebitnog. Tako isto i za muziku, samo drugačije. Tebi prosto dobar muzički urednik će da pusti to. Posle Freddie Mercurija obradu Tome Zdravkovića, koja tebi se sluša, ali ti nikad neće pasti na pamet. Jer ja, pošto nisam taj tip, ja naravno da ću da imam neku svoju muzičku rutinu. Ja sebe nikada ne mogu da iznenadim. To radite vi, to umete vi. Pa, i to je poenta, to te razveseli u stvari. Ranije su postojali, dok sam radio ranije na radiju, postojali su ljudi koji su urednici, imaju autorske emisije. I imali su svoj autorski pečat u tim emisijama. Sada to više, nažalost, ne postoji. Mahom zato što, naravno, globalizacija... Šta će nam neki tu DJ-i koji tu po radiju idu i dovode ko zna koje njihove drugare koje s njima tu bleje. Da, da, tako mali perica zamišlja, da. Tako, nego daj da kupimo playlistu, cepaj playlistu sa kompjutera, ne kompjuter sad meša to sve sam i to bukvalno na većini radi tako funkcioniš. I nije, nema uopšte taj, jer ono što te stvarno, taj moment iznenađenja, da te pesma koju voliš apsolutno uveseli i oduševi, to ono što ti daje muzički urednik i to je ono što je i tvoj urednički, autorski pečat na tvojim žurkama, tako što je. Ti umeš da izvučeš nešto da svi odlepe potpuno, što apsolutno nikome ne bi palo na pamet, ali svima legne jer se ga tako spakovao. I sad sam baš htela da skrenemo pažnju i na to, jer taj način na koji se zabavljamo, koliko se bavimo tom svojom higijenom zabave, muzike koju slušamo u toku dana, da li dovoljno izlazimo, da li se dovoljno družimo, koliko se često šalimo, to stvarno, ako je nešto protiv otrov za to jedno društvo koje živi u anksioznosti, u političkim pritiscima, u stalnim neizvesnostima, to je onda to, a i nama je prirodno. Definitivno, mislim, to je terapija. To je terapija za dušu i za telo i dobar urednik, kako si lepo rekla, ili DJ, da li na radiju ili na žurci, on prvenstveno prvo treba da bude dobar psiholog. Jer on treba da prati ljude, da otprilike vidi koja je demografija, to što mu je dato, da onda naravno bude zabavan, a isto tako da bude informativan, a isto tako da bude malo i učitelj, to jeste da nešto novo pokaže što bi možda moglo da bude zanimljivo baš tim ljudima. I to sve, taj kompleksni skup koji ti daješ ljudima, onda dovodi do toga da se oni ili dobro ili loše zabave, koliko god uspešno da pretvoriš u taj neki format koji je zabavan, ali definitivno je tvoj pečat i definitivno jeste na neki način lek za dušu.
E sada, pošto smo stali kod bombardovanja, što je isto i simbolično zato što ovih dana obeležavamo godišnjicu, dakle, kako se naš klubski život menjao nakon 2000-ih sa svim promjenama koje su nam se događale? S jedne strane je oslobađanje, s druge strane ta velika i politička trauma kroz atentat na premijera, pa onda privatizacije. Kako se to sve ogleda na klub, da, i na to kako se radujemo? Mi imamo tu sreću da smo uvek pokušali da držimo korak sa svetom. I uvek smatramo da smo kao manje vredni, ne manje vredni, ali kao da kaskamo nešto i da sad moramo da nekako neki visoki standard uspostavimo da bi parirali sad ono metropolama kao što su New York, otkud znamo, ono, London, Pariz. I onda u stvari često i preteramo u svim tim stvarima, to jeste dovedemo klubski život na mnogo viši nivo nego što mi to možemo da podnesemo. Prvenstveno, da. Prvo, prvenstveno financijski da podnesemo. Tako da smo imali u stvari te paradoksalne situacije da smo imali, da kažem, super klubove pre super klubova. Ovde u undergroundu su svirali Bob Sinclair, David Guetta, Sonic, još to su, ili u Tubu gde su svirali Solomon, Maceo Plex, Tini i ne znam, mi sad jednostavno nemamo... I magazin je delovao kao tako usred Njujorka, da se nešto... Je, to je prvi klub u Beton Hali koja tako sada je. Ima totalno neku drugu da, foru. Da, prosto, što je dobro, jer ovde su stvari ljudi išli da naprave fazon pre nego da zarade neke ozbiljne pare. Jer ja, eto, sam u tom biznisu, pa znam kad radiš tako neku žurku u klubu gde, koji prima ono 700 ljudi, a DJ ti košta ono 5000 eura, sada to više ne može, sada DJ ispod 50 ne može da nađeš, ali 5000 eura. Ti sve to, marketing, ovo, ono, ti na kraju, ako imaš profit, ti si presrećan. Ali to ludilo koje se desi u klubu u tom trenutku i taj vibe koji se napravi od toga, to je u stvari ta dodata vrednost koja ti posle u stvari stvara imidž i onda taj klub i kad ima domaći line-up opet je dobar i onda može i da se zaradi nešto od svega toga, jer jednostavno ljudi su to radili prvenstveno da bi stvorili imidž i da bi samim tim onda nekako svesno ili nesvesno obogatili noćni život grada Beograda, pa tek onda posle bio profit neki, ajde, samo da budemo, da ne budemo baš mnogo u minusu ili da budemo u blagom plusu. E, to je se dešavalo 2000-ih u klubovima. Sada, nažalost, biznis ono, grabi i melje i kapitalizam je baš ono, uzdo zamaha ovde, a i samim tim u svetskim razmerama je došlo do toga da je sve poskupilo, pa samim tim i program. Tako da, s jedne strane imamo tu dobru stranu da se dešavaju, da su ljudi napokon krenuli plaćaju karte na eventima i u klubovima, tako da neko ko dovede DJ-a može to i donekle da naplati ili da isfinansira. Ali sa druge strane, opet taj biznis svetski je toliko uznapredovao da mi ovde često ne možemo da pratimo te cifre koje su postale sulude, tipa da DJ košta 100.000, 150.000 eura za jednu noć. Da. Naravno, to ono, ima smisla u Tulumu, ima smisla na Ibici, ima smisla na Mikonosu, ima verovatno smisla i u Njujorku, ali kod nas, nažalost, u našoj ekonomiji nema smisla i onda malo tu, ali se dalje super borimo. Znači, 2000-ih u suštini mi krećemo da uvodimo fiskalne račune i pretpostavljam da i taj klubski život od ono, evo, ruka se prebacuje na neke već ugovorne obaveze, to postaje biznis.
Ali je i dalje dosta razuzdano da bismo sada u ovoj nekoj fazi imali ta neka ograničenja radnog vremena. Jasne. Sad si priča o ograničenju cigareta i svega toga. I koliko to sada sputava s jedne strane taj beogradski duh i da li postoji neki način da mi ostanemo klupska prestonica, da ne postanemo grad koji ide da spava u 12, a da to opet ne znači da ljudi sa bebama ne mogu nikad da uspavaju svoje bebe? Ovde, nažalost, postoji taj disparitet vremenski između toga što grad želi i način na koji to želi da postigne, jer mi imamo sad neke regulative koje su vrlo restriktivne. Preko noći je doneseno da klub ne može da bude 50 metara od stambenog objekta, a nije se vodilo računa šta se dešava sa klubovima koji su do sad mogli da budu tu. Znači, neko je uložio 100.000 evra u klub i preko noći mu je zabranjeno da radi. Nema. A zašto oni samo nisu rekli, morate da uzmete izolaciju bolju, zvučnu, pa, znaš, vamo tamo? To je vrlo prosto. Jedan deo je stvarno želja grada Beograda da pomogne nekim ljudima koji, eto, ono, stvarno nisu zaštićeni od buke. A sa druge strane, to je super, super biračko telo. To je biračko telo koje ti kad njemu kažeš, evo, vidiš što sam uradio, zatvorio sam sve ove klubove. Ali šta to meni vredi kad ja živim znači kod bulevara, meni gradilište probije mozak, saobraćaj mi probije mozak, znači ja dok dođem do kluba, ja sam se već obesila. Mislim, kao taj nivo buke u gradu je mnogo veći problem od samo klubova. Znači, ovde je problem, baš sam pričao sa mojim dobrim drugom, isto je bio podcast kod Orlića, pričali smo o funkciji gradonačelnika noćnog života. Trebali bi da postoji kancelarija, ne mora bude gradonačelnik, da se zove kako god. Parti gradonačelnik. Pa da bude kancelarija u okviru grada koja se isključivo bavi ugostiteljstvom i noćnim životom. To za Beograd bi trebalo, da. Apsolutno, jer ovo je grana koja i tekako doprinosi Beogradu i financijski, ali ne samo financijski, nego doprinosi tako što turizam, ljudi dalje dolaze uglavnom zbog zezanja, zbog klubova, zbog klope i okej, sad su krenuli da se renoviraju muzeji, krenulo je malo da se radi na tome da se Beograd uvede u red, da bude stvarno i lep i da može da se obiđe. Ali pre toga klubovi su bili glavni ono kao mamac za strane turiste. Pa dobro, i dalje. I dalje je to ostalo tako. Tako da mora prvo da se dovede regulativa grada Beograda. Klubovi mogu da rade, ne treba da ih zatvaraju, mogu da rade pod uslovom da imaju izolaciju ovakvu, da nemaju buku, ne izlazi buka iz kluba toliko i toliko, da imaju protivpožarni sistem, da imaju ono obezbeđenje koje je licencirano i tako dalje. To neko treba da uradi, da propiše i da kaže, ma ljudi, otvarajte klubove do mile volje. To je sve prilično logično, to je meni koja ništa o klubovima ne znam prvo palo na pamet, kao što ne kupite izolaciju kad ste uložili 150.000 evra u klub. Politika ide pre biznisa. Prvo je nekom bitno da dobije svoje biračko telo u Beogradu, očigledno. To baš nikome ne ide od ruke ovih dana. Da, ne ide. Pa, svaka reakcija ima... Ima mnogo problema. Svaka akcija ima reakciju. Teško da će ti klubovi da ih čupaju. Tako da, nadam se da će neko da se pojavi u budućem sazivu ko će ipak imati malo sluha za nas i ko će ipak ići u pravcu da razvijamo i dalje taj noćni život po kojem smo mi poznati, kao prestonica noćnog života Balkana i tako dalje. Da, to kako bi pogasio svetlo u Parizu, kao to je grad svetlosti, ne možeš da mu pogasiš svetla, postoje, ne, mora se zna neki rijet. Niko živ ne sedi granu na kojem seće. Ali i sad, kako privodim ovaj razgovor kraju, moram da se osvrnem i na tu psihološku crtu, jer si ti proveo sate i godine gledajući ljude u najčudnijim situacijama, uključujući ovu osobu ovde. Ne znam o čemu pričam.
I zaista veoma simbolično su ti tvoji klubovi, radost, mladost, ludost. To je toliko tvoj fazon, jer to jesu neke emocije koje prvenstveno budiš. Namjerno nisam navodila osnove. To je neka dominantna emocija i na tvojim žurkama i sa tvojom muzikom, a i generalno sa tim tvojim stavom. I sada mene zanima kako ti uspevaš da postaviš tu atmosferu. Primjer radi, kako primetiš da bi možda moglo da se desi ono što mi, jel te, akademski nazivamo potencijalno sranje u klubu. Kako to primećuješ, jer ti jesi na toj poziciji da možeš da vidiš sve šta se dešava? Pa znaš šta, ti dobrim delom svojom muzikom utičeš na tu atmosferu. I stvarno? Da. Pa dobro, to je logično. Pa, znaš šta, jeste, samo moraš da budeš svestan celog okruženja. Uh-huh. Često se desi da te ponese sve to, digneš atmosferu do usijanja, a samim tim i dovedeš do usijanja na drugoj strani. Da. Znači, moraš da budeš jako dobar psiholog, sreću, nesreći, da imamo više turista, bilo bi nam svima bolje i grad bi bolje živio i mi bi bolje živjeli. Ali mi se non stop obraćamo, bar ja se non stop obraćam jednoj te istoj publici, tako da ja znam često na svojim žurkama 50-60% ljudi. Mi su više tvoje pacijente nego tvoja publika postali. I onda samim tim imam i tu privilegiju da, da mogu da predvidim da li ima nešto rizično, nema, i da mogu nekako da peglam, bar ja što mogu muzički, da to ne bude... A šta bi sada to moglo da bude rizik? Tipa, neko ekipi je previše dobro i neko dođe na glupu ideju da se popne na barsku stolicu i može da padne na šanke i da dođe do toga. To je... Evo, to su za glupe, kraj, za da. Kraj. Inkognito, to je legendarni klub. Da. Znači, to je neka 99. godina. Pun klub. Posle nove godine, sećam se, puštam Staying Alive. Staying Alive je tada bio kao vrhunac onog deliriuma. Kad se to pusti, zna se ono... Čekaj, to je baš to vreme bombardovanja? To je, mislim, pre bombardovanja bilo. I dalje aktualno, da? I kako sam pustio Staying Alive, ja sam znao da će to da bude ono... To je zicer, kao? Uh-huh. Ja sam bio zadubljen, jureći šta posle tako dobre stvari, mora opet nešto da nastavi, da se nađe stvar koja će nastaviti taj tok i da isto bude... Ja čujem pucanje neko i pomislim, kažem, neko koji kreten baca petarde u klubu. Ja i dalje držam slušalice. Ja pogledam, svi leže na podu, trojica likova srvaju se jednim koji ima pištolj za šanku. Na kraju, njegovo obrazloženje zašto je to radio, pogodila ga je pesma. A on je u nekom nesrećnom periodu u životu i nije mogao da drži i onda je pucao i rikošet. Naravno, u vazduh je pucao, ali rikošet išao po celom klubu. Razumeš? Da. Eto, to je, mislim, odgovor na tvoje pitanje kroz praksu. Kroz praksu u Beogradsku. Hvala ti mnogo. Hvala ti mnogo hvala na ovom na razgovoru, na ovom putovanju kroz vrijeme i hvala ti mnogo na svim dobrim žurkama koje su bile i koje dolaze. Nadam se da će nastaviti da dolaze. Hoću, kako neću, pa de, staying alive. A hvala i vama, mi smo tu i sljedećeg ponedjeljka.